Pitamo se zašto će zapravo građani Srbije glasati u nedelju. Da li je u pitanju ideologija, bolja ekonomska situacija ili nešto treće? I jesu li obećanja izrečena u kampanji prazna? Da li većina građana glasa za privid? Među nama su novinar Mijat Lakićević i Zoran Stojiljković. I vrlo lepo je što ste među nama. Drugo, evo, to nekako danas je taj četvrtak, od ponoći počinje izborna tišina. Ne znam u ovom trenutku šta rade građani Srbije. Ne znam da li se pripremaju za izbore ili za bojkot. Oni koji će svakako izaći na izbore imaju svoje razloge. Zašto će građani glasati? Recimo, po vašem mišljenju. Šta im je u ponudi? Mislim da će građani se uglavnom zapravo opredeljivati za ličnosti i da im na ovim izborima na neki način program, odnosno neka obećanja, neće biti najvažnija. Ono što će oni procenjivati, to je ko se tu pojavljuje na izborima i kakav je njihov odnos prema onome što je do sada urađeno. I ja mislim da bi to, da kažem, trebalo da bude kod građana glavna stvar. Dakle, da oni kada sutra, pre nego što izađu na izbore, da kažu dobro da vidimo šta su ovi koji su do sada bili na vlasti uradili i da li ja mogu da im verujem i da im u buduće poklonim svoj glas. A i ovi drugi koji možda nisu skloni vlastima da kažu ok, i mi da vidimo šta su radili, a da vidimo i šta bismo od ovih koji su novi, koji se pojavljuju, šta bi oni mogli da nam ponude po nekom svom profilu i po ovo što su do sada pokazali. Profesore Stojiljkoviću, šta vi mislite? Da li će građani glasati, kako se to kaže, evo reći ću kolokvijalno, za puniji džep, za bolji život, jer je to o čemu maštaju građani Srbije decenijama unazad? Da li će glasati za to ili će glasati iz vere u ono što određena partija ili recimo ličnost nudi? Ajde, budem malo ciničan. To bi se moglo da prevede ovo što vi pitate kolegu Lakićevića i mene u pitanje zašto glasam, kako glasam, ako uopšte glasam. I to je složena jednačina svakog od nas sa više nepoznatih. I moramo biti oprezni. Tu bi trebalo razdvojiti dve stvari. Kad ljude pitate zašto vi rado glasate, ljudi su skloni da kažu zbog nekakvog programa koji mi je blizak, zbog ostvarenih obećanja, zbog moje procene, eventualno zbog lidera ili kandidata u koje verujem. A kad ih pitate zašto drugi ljudi ili građani glasaju, što je onda direktnija mogućnost odgovora, onda vam kažu iz interesa pojedinačnog, ucenjenosti, straha da ne izgube posao, klijentelističke pozicije u koje napreduju sa članskom kartom određene boje koje pripada vladajućoj stranci ili koaliciji, zbog, recimo, uverenja da će na taj način ispuniti neka očekivanja, zbog kontrole tog glasa, ili onda zbog toga što su se opredelili za lidera, ili će vam reći, ajte u svu kritiku na vlasti. A ko ako ne Vučić? Zato što prosto imate, recimo, nemate dovoljno mogućnost da vi procenite, vidite izbornu ponudu, saslušate nas dvojicu, druge, uporedite to i na osnovu nekih pokazatelja se odlučite. Znači, pretpostavljalo bi se da ja znam ko je na listama, da znam njihove biografije, da znam njihove učinke, da znam šta mogu ili ne mogu sa svojim kapacitetima, da procenim šta su do tada uradili. Vi sve te informacije nemate, ja volim da kažem malo parafrazirajući Šumpetera, da mi izlazimo na izbore sa manje informacije nego što ih imamo kad stavljamo novčanik u džep i odlazimo na pijacu ili u samoposluku. Znači, mi smo u situaciji da će po meni ovo biti izbori sa najmanje tematskog sadržaja i znanja o programima i merama, sa više procene šta ko može, sa polarizacijom u kojoj vi prosto nemate dovoljno informacija. Na svu sreću, ovo će biti jedna, finansijski gledano, od jeftinijih kampanja. Ali koliko će nas koštati ta jeftina kampanja, ako je uopšte bitna? I kad vi ste dugo i jako dugo pričate i o tim ekonomskim, evo sad ste rekli, recimo, imamo neke rezultate, imamo.
Ja mislim čak da građani to vide. Ono što bih mogao da kažem da, recimo, možda opozicija nije uspela najbolje da to predstavi. Čak mislim da je, i to mi je prosto neverovatno, ali mislim da je tu bila ispod onog znanja koje su imali građani o ovoj situaciji. Jer evo, da uzmemo sad ovo što se dešavalo sa zdravstvom. Dakle, građani su tu lepo mogli da vide da je naše zdravstvo ruinirano, u kolapsu. Znači, sve što se pričalo o tome da se, kako su se podizali klinički centri, kupovali se razna oprema, videli smo da zapravo od toga nema ništa. Premijerka Brnabić je rekla pre neki dan, za nas govore rezultati. Građani, ja mislim da oni znaju da kakvi su ti rezultati. Šta se pominje kao neki najveći uspeh ove vlasti? To je bila ova takozvana fiskalna konsolidacija, znači da su izjednačili ono što, da kažem, što svaki dobar domaćin uradi, prihode i troškove. Ali to jeste uspeh, ali zapravo treba, a ja mislim da se građani toga sećaju, da je zapravo Vučić doveo zemlju na ivicu bankrota, jer su za tri godine njegove vladavine, od 2012. do 2014. tada je bio najveći deficit, koji je tri godine uzastopno bio preko 2 milijarde evra, naravno. I tek 2015. je počela konsolidacija. Kako je počela? Tako što su smanjene plate javnom sektoru, pri čemu su, i to da kažem, najviše plate smanjene upravo zdravstvu i obrazovanju, jer su oni bili čak i najgore plaćeni. Pa su povećavane plate u vojsci i policiji, pa se investiralo u vojsku i policiju. I na kraju kraja, ja mislim da građani to vide, da je zapravo od ogromnog, od najvećeg dela građana i u javnom sektoru, a u privatnom pogotovo, jer oni plaćaju najviše poreze i doprinosa, to se zapravo prelilo jednoj uskoj grupi ljudi koji su vezani u vojsku i policiju i, da kažem, kroz korupciju u jedan sloj ljudi koji je usko povezan sa vlašću. Mislim, možemo o tome i malo kasnije. Ali građani će ipak izaći. I sada kad vidite i ispitivanje javnog mnjenja, što ne mora biti, nećemo ulaziti u to, dakle, ne ulazimo u metodologiju, ali mi vidimo da će izaći. A ako je to tačno, da građani dobro znaju i bolje znaju kad krenu na pijac šta imaju u novčaniku nego šta god posle toga. Dakle, čime se to objašnjava? Verom u to da samo ta stranka, da samo ta ideologija, da samo taj princip koji se prosto javno sada izgovara, da je to ono zbog čega građani tamo odlaze. Da vam kažem ovako, ovo što je kolega Blakićević rekao, to je tačno. Vi možete da vladate iako su ljudi svesni vaših mana, ako vi nemate alternativu i ukoliko opozicija, sem priča o bojkotima, nije uspela da nas ubedi šta bi to ona bolje ponudila. Ali ruku na srce nije imala ni prilike, verovatno. S druge strane, nisam siguran da će građani tako izaći, jer da vam kažem, ovo što se radi u javnom prostoru ovoj zemlji, dugo već, a posebno intenzivno zadnje 3-4 godine, je uvreda zdravog razuma normalnih ljudi. Pazite, kod normalnih ljudi u otvorenom prostoru, mi ćemo sad pričati o stvarima sa izvesnom argumentacijom uvažavanjem. Recimo, da, jeste nešto rastao GDP, ali manje nego u okruženju. Da, jesmo stabilizovali ekonomiju, ali su nam plate ostale i penzije besramno male. Da, imamo neke efekte, ali moramo da vodimo računa. Kad nama dobro ide, ja to sad govorim kao predstavnik jednog od sindikata, sindikata nezavisno, ljudima dobro ide kad se istovremeno dešavaju tri stvari. Raste ekonomija, pristojne demokratske odnose imate i smanjuju se nejednakosti ili se makar ne uvećava broj siromašnih. Mi to nikad nismo imali. To onda sada znači da mi uvek glasamo. Kako glasamo? Mi smo imali sve tri stvari. Kako onda mi uopšte, po tome bi onda trebalo, ili da smo mi toliko osvešćeni, ako već sve ovo znamo što znamo, da u tom slučaju kažemo, pa dobro, pošto nema nikoga,
evo, ne govorim sad o političkom bojkotu, nego o bojkotu građana, nećemo govoriti, ne, kao što su recimo seljani Kukulevacu rekli, dobro, ja sve imam da ti kažem, neću bre da glasam dok mi ne budeš uradio bre ovaj put i evo ga put i oni sad da li će izaći, da li neće, verovatno da. Znači interes. Interes. Da vam kažem, pre nego što Mijat odgovori, samo ovo da vam kažem, da li je građanima ove zemlje poznata rečenica koja je opredeljujuća na izlascima na izbore, ne samo ova posljednja dva, tri, nego ranije. Glasaću za manje zlo. Energija, izbor aktera u koga verujete, čiji program znate, čije biografije znate, u čiji moral i dignitet verujete, to je vrlo retko. Vi sad u kampanji vidite samo gospodina Vučića. Da. Ja nisam video u kampanji njegove najbliže saradnike, članove vlade. Jeste li vi šta videli tu? Ništa od toga nisam Mislim, vidio. Mislim, da. Ja sam video ovaj slogan za našu decu koji mi je vrlo simptomatičan i mislim da on jako dobro pokazuje zapravo na podsvest tih ljudi koji su taj slogan stavili na bilborde. Jer to znači, za našu decu i to stvarno jeste za njihovu decu. To je za decu SNS-a i možda još neko ko će se tu uz njih prišljamčiti. Jer da su zaista mislili drugačije, oni bi napisali za svu decu Srbije ili za svu decu. Mm-hmm. Ali mislim da je tu, da kažem, i to pokazuje, da kažem, njihovu politiku. E sad, znate, vi na to možete da skupite 1.700.000, možda čak i 2.000.000, ne verujem da ćete skupiti glasova. Ali to je trećina biračkog tela. I to jeste manjina. I njihova prednost je što su dobro organizovani, to su gotovo falange. Videli ste za ove korone, videlo se na razne načine u Lučanima, po drugim mestima kako su oni dobro organizovani. I to u jednom trenutku u istoriji to vam omogući, to vam donosi većinu. Ljudi, neki su preplašeni, neki, pa to je povezano sa interesom. I druga stvar je zaista sa druge strane nije bilo neke adekvatne promocije ponude. Ja mislim da je bilo, da ima ponude, jedino što ta ponuda nije iz objektivnih, ali i iz subjektivnih razloga nije mogla da bude prezentovana građanima i nije prezentovana. Mm-hmm. Kada bi se vas dvojica, recimo, pošto imate veliko iskustvo, bavite se vi nažalost, kojim se bavite. Da, nažalost, veliko iskustvo, hoćete kažete ozbiljne godine. Da, pa ozbiljne godine i veliko iskustvo. Pa u tom smislu, evo, životno iskustvo. Zato što ovo naše životno iskustvo je iskustvo za nekog prosečnog, verovatno, evropljanina puta. Mislim, to više čovjek ne može ni da zamisli. Ali kad sve ovako kažemo, šta bi onda to bilo, šta bi onda bilo to? Koja bi to ponuda morala da bude? Da ti građani koji sada evo i nas gledaju i slušaju, kažu, ovo mi je već ispričana priča, ja već ovo sve znam. Ali će neki od njih reći, vidi, ja sve ovo znam i svega mi je preko glave, ali ću izaći. Izaći ću zato što sutra će možda moje dete dobiti posao ili je dobilo pa će ga izgubiti. Ili ću izaći zato što mrzim ove druge više nego što volim ove prve. Ili zato što generacije starije od mene, recimo, misle da se mora i da će ih neko snimiti da nisu i da to može biti opasno. Ili zato što misle da se po svaku cenu mora izaći. Ili zato što ne veruju ako ne izađu ili ne učestvuju na izborima, da neće moći da kontrolišu njihove rezultate. Pazite, motivi su krajnje različiti. Znači, ja prvo treba da skupim sve resurse, da se vidim samo ja, ili da ne ulazim u nikakav argumentovani dijalog. Da li svi primećuju koji nas gledaju kako se to radi? Ja dođem u studiju, Mijat ima argumentaciju, ja počinjem u glas da govorim i sa njim i sa vama i obesmislim svaki dijalog. Znači, obesmisliti dijalog, satanizovati drugu stranu, podeliti je, skupiti sav mogući novac i resurse i kroz sistem zapošljavanja stvoriti jednu disciplinovanu armiju koja, ako je 30% biračkog tela, je preko 50% onih koji će izaći na izbore. A šta vi kažete, Mijate? O čemu? Postoji li bilo šta, bilo koja grupa? Imamo li mi unutrašnji potencijal kao građani ove zemlje? Ako već sve ovo znamo o čemu mi sada pričamo, po ko zna koji put, kako ćemo mi opet doći u situaciju da mnogi već sada znaju i misle da u ponedeljak neće biti ništa drugačije?
Prvo moraju da poveruju nekoga, kolektivno. Ja moram da poverujem da Mijat Lakićević zna da je čovjek od integriteta i da mogu verovati u to i da to mogu proveravati. Dok nema toga, ja ću samo pasivno gledati, cinično se opirati ili uzeti kartu koju su i drugi uzeli. To sam rekao na početku. Dakle, problem je tu zaista bio u opoziciji koja se najveći deo vremena bavila sama sobom. Da li će izaći na izbori? Neće. Pokret jedan od 5 miliona, pa se oni pocepaju. I u tome su izgubili dragoceno vreme da građane ubede da su oni ti koji će da prekinu ovaj lanac pljačke i korupcije i da će izvući zemlju, početi da izvlači iz ovog blata u kome je sada. Ali, znate, građane stvarno morate u to ubediti. Ja mislim da je tu je odgovornost elite i političke, ali i šire, intelektualne. Ajde da kažemo pre svega političke koja mora da se organizuje. Partija je organizacija. Partija je organizacija. Znate, ono Đinđić svoje vremeno kad je rekao da je partija preduzeće u tom smislu, ali u organizacijalnom smislu, ne da kažem u vrednostima, nego zato što to je industrija. I vi morate da obiđete, da kažem, svako selo, morate da koristite sredstva ovih masovnih komunikacija, tu mislim na društvene mreže. Znači, to je nešto što ti ljudi koji su u partijama moraju da rade. Da bi građani ubedili da se te moraš privući glasove. Da. Ja već očekujem da ćemo pričati i nastaviti ovu priču tek sledeće nedelje, s obzirom na to da su nam izbori u nedelju. I verujem da ova priča će dobiti potpuno neku drugu dimenziju nakon ovih izbora. Kako sada stvari stoje, bit će da se unapred zna pobednik. Ja to već vidim. Te tako ćemo imati puno tema za razgovor posle izbora. Očekujete li posle izbora bilo kakve teme, novi potencijal? Nekad mi se čini da bi Vučić voleo kada bi mogao da izgubi izbore, pošto ovo što ga čeka nije ni malo jednostavno. On ima veliki, veliki problem. Jedno je to Kosovo, ali ova ekonomija, ima zdravstvo, obrazovanje, to je tako reći sve u rasulu. To je jako loše. Mi ćemo ovu godinu završiti sa padom bruto domaćeg proizvoda, što je posljedica korone. Ali vi imate već nekoliko godina, to opet moram da kažem, imate rast BDP-a, ali industrijska proizvodnja praktično stagnira. Da. Vučić otvara silne fabrike, a industrija, tako reći, propada. Dakle, ogromne subvencije za male plate. To sve govori koliko je ova zemlja u dubokoj krizi i da će tek ta kola morati da počne da se izvlači iz blata kad se ovo završi, a Vučić to neće moći. Hvala vam danas što ste bili među nama. Mogu samo da kažem još jednu stvar. Jedna rečenica. Znači, pravi je majstor da zgrabi stvar u pravom trenutku kad mere ove zaštitne deluju. Vidjet ćemo šta će biti na jesen, ja to ne želim, sa brojem zaposlenih, sa kretanjem proizvodnje. Ali za svaku promenu vi morate da imate poverenje u ljudi. Mi smo personalizovane kulture, verujemo ljudima. Znači, mora neko da mi pruže uverenje, da je stručan i da je pošten. Dok se to ne promeni, dok imamo stare lidere opozicije, ništa se neće menjati. Mislim da će građani imati o čemu da razmišljaju i večeras i sutra i narednih dana. Hvala vam danas što ste bili među nama.